Kako da je zagrizem? Pokušat ću da udarimo 100. Šta to radi? Sad će je razbiti. Da, imam ideju. Evo šta mi treba. Čekić. Šta? Nije uspjelo? U redu, dosta. Daj mi tu lizalicu. Kako je ukusna. Pitam se koliko će joj trebati vremena. Najukusnija lizalica u mom životu. Da, to će dugo trajati. Jao, šta je to sa mojim jezikom? Ajoj, da si vidjela sebe, Cindy. U redu, sad ću ga saviti i sve će biti u redu. Da vidimo šta je ostalo. Šta? Tako malo? Nema veze, bit će mi dovoljno. Super! Stigao sam do žvake. Cool! Oh yeah! Jao, kako lepo Austin jede tu lizalicu. A sad ću naduvati veliki balon. Wow! Ajoj, ne vidim ga iza žvake. Ajoj, sav si u roze žvaki. To je baš zabavno.